Dobro jutro, Dunja, tebi i svim našim gledalcima. Nadam se da se čujemo. Mi se javljamo iz Narodne biblioteke Pirot. Od juče ponovo možemo u biblioteku, ali sa rukavicama i maskom. To je samo jedna od mera zaštite uz koju radi ova ustanova posle ukidanja vanrednog stanja. Ovog jutra moj sagovornik je direktorka Narodne biblioteke Pirot, Nadica Kostić. Direktorka, hvala vam na vremenu. Dakle, svi koji dolaze u biblioteku moraju da imaju maske i rukavice, koje su još pravila koja su vezana i za zaposlene, a odnose se i na one koji dođu u biblioteku. Dobro jutro. Biblioteka praktično od juče nastavlja rad sa korisnicima, jer mi nismo prekidali rad tokom protekla dva meseca izolacije. Radili smo neometano na odeljenjima obrade, katalogizaciju, digitalizaciju, sređivali smo fond, da bismo mogli spremno da dočekamo povratak korisnika. Juče smo, znači, otvorili vrata korisnicima, i na dečjem, i na odraslom, i na naučnom. Zabeležili smo veliki broj poseta. Preko 70 naših sugrađana je iskoristilo tu mogućnost i došlo u biblioteku. Pozajmili smo preko 100 knjiga, razduženo je takođe više od 100 knjiga. I moram da kažem i da pohvalim sugrađane, svi su imali maske i rukavice, svi koji su došli u biblioteku. Poštovali su pravilo da mogu do dva lica da budu na pozemljom odeljenju, u prostoru, znači, biblioteke. Takođe, kolege vode računa o zaštiti zdravlja kako svog, tako i korisnika, i oni su nosili rukavice i zaštitnu masku, neki i vizire, pošto smo obezbedili svu zaštitnu opremu koja je preporučena. Dakle, prvi radni dan bio je itekako uspešan, da tako kažemo. Imali smo vremena dosta da čitamo i tokom vanrednog stanja i ove samoizolacije, i sada je pravo vreme da, kada smo, da kažemo, potrošili sve one naslove iskusne biblioteke, ponovo možemo da dođemo u javne biblioteke. Šta je najtraženije? Koliko Piroćanci inače čitaju i kada nije ovakva situacija i vanredno stanje? Rekla bih da Piroćanci izuzetno dobro poznaju i prate tekuću produkciju, dakle, u toku su sa svim što se izdaje, znači, prate sve naslove koji se pojavljaju. Mi nastojimo, evo, juče smo upravo dobili najnoviju isporuku, znači, to nije stalo, mi smo naručivali knjige i tokom izolacije, juče su stigli najaktuelniji naslovi, među njima najviše Laguna, Buka, to su ujedno i najčitaniji, da ne nabrem, recimo, Elizabeth Strout, sve moguće, nastavak priča Lucy Barton, koja je vrlo čitana, Moja borba, šesti tom, a što se tiče dečjeg odeljenja, iskoristila bih priliku da im preporučim možda i usled okolnosti izolacije, da nije loše da pročitaju 100 sati mraka, mlade autorke izdanja Odiseje, koja je izuzetno, eto, zanimljiva i za tinejdžera, a boga mi i za starije. Takođe, Poziv Nikolete Novak. Znači, oni i sami već znaju šta je aktuelno. Tokom izolacije, kad biblioteka nije radila sa korisnicima, mnogi su se dovijali na razne načine, čitali su i elektronske izdanja koje mi redovno postavljamo, pratili naše preporuke. Verujem da su i naručivali knjige, da su se mnogi vratili klasicima, ali evo, sada biblioteka kreće ponovo sa radom i svi ti naslovi koje sam pomenula mogu se naći na policama biblioteke. I kao što ste pomenuli, ono što raduje svakako jeste da najmlađa čitalačka publika je i tekako aktivna u Pirotu. E sada, kako se odvija sam taj proces? Pretpostavljam da i tu imate neke mere zaštite kada se vraćaju knjige. Kako se one odlažu? Da li je to kao što je bilo pre ili ipak tu ima nekih izmena? Ne, vraćamo odmah na policu. Postoje namenski pultovi, određeni upravo za tu svrhu. Ostavljamo ih, dezinfikujemo u skladu sa preporukama koje smo dobili od Nacionalne biblioteke i od ministarstva. Tako da te knjige neko vreme ipak ostaju, odležu, potom se razdužuju i vraćaju u fond. Mnogi sugrađani su se i tokom proteklih meseci javljali, brinuli, nisu vratili knjige na vreme, ali, znači, odgovor bibliotekara je bio da neće biti nikakvih kazni, prosto kada počne biblioteka da radi s korisnicima, moći će i sami da vrate knjige, i to su juče zaista mnogi iskoristili. Rekli ste malo čas, radili ste i tokom vanrednog stanja, niste radili sa korisnicima, ali ste radili sve druge poslove koje ste mogli prosto da radite u takvoj situaciji. Šta se sređivalo od građe? Ima li u najavi da će uskoro biti još nekog elektronskog izdanja, pošto znamo da digitalizujete konstantno i građu iz biblioteke?
Sređivali smo i fizički fondove, uveli neki red, eto to je bila prilika da se posvetimo i tome. Radili smo takođe i lekturu i korekturu za izdanja koje tek treba da se pojave u biblioteci, pošto i to je deo, sastavni deo našeg posla. Dolazili su i naši saradnici, odnosno zavičajni pisci sa kojima imamo tu saradnju, tako da su dve knjige u finalnoj fazi i trebalo bi u naredna 2-3 meseca da se pojavi u izdanju biblioteke. A što se tiče digitalizacije, redovno smo obavili digitalizaciju izdanja za koja smatramo da zaslužuju pažnju da se nađu na sajtu biblioteke. I za koje imate saglasnost autora, je li tako? Normalno, da. Pošto vodimo računa o zaštiti autorskih prava. Da. Sada, radili ste to, ali pre nego što izađu ove dve knjige u izdanju biblioteke, raspisali ste juče jedan konkurs koji se tiče osnovaca i srednjoškolaca i to povodom Međunarodnog dana pisanja pisama. Kako oni mogu da se prijave i koji je cilj ovog konkursa? Želili smo i deci na neki način da skrenemo pažnju i omladini, pošto je reč i o srednjoškolcima. Inače, ideja je i starija, znači nije, ali ovo bio povod da ne odustanemo od toga. Nešto drugačije smo mi to zamišljali, hteli smo da organizujemo i radionice na kojima bi bibliotekari radili sa decom i tinejdžerima, predstavljali im najpoznatije i najlepše pisma pisaca. Međutim, odustali smo iz već dobro poznatih razloga da sa organizovanjem radionice, ali smo uputili evo juče poziv, reč je znači o literarnom konkursu, najoriginalnija pisma ćemo nagraditi članskom kartom biblioteki i nekom publikacijom, a osnovna namera nam je bila da nekako pisanje pisama vratimo u modu, pošto poznato je da sad sva komunikacija maltene među decom i nešto starijima se svodi na SMS poruke društvene mreže, e pa mi smo hteli da se vratimo pisanju pisama i očekujemo od njih da nam pošalju pravo pismo, doduše mogu i da ga slikaju, pošalju elektronski, a mogu i lepo da zalepe marku, verujem da mnoga deca nemaju iskustvo te vrste i da će to njima biti interesantno. Mislim, prethodno smo zaista anketirali decu i videli smo da im se sama ideja dopala. Na koji mail mogu da pošalju ako se odluče da to bude? Otvorili smo ovaj mail upravo za ovaj konkurs. Mail je konkurs@nbpi.org.rs, a mogu i da pošalju na adresu biblioteke Branka Radičevića 10. Takođe bih istakla da imaju vremena, mogu da prate i stranicu biblioteke, mogu i Instagram nalog, gde ćemo mi objavljivati ta pisma koja smo nameravali da kroz radionice, znači, deci približimo i o svim detaljima konkursa mogu znači da se informišu na stranici biblioteke, a konkurs je otvoren do 10. juna. I eto, pozivam sve da nam pišu. Samo da kažemo, radno vreme biblioteke sada posle ukidanja vanrednog stanja je koje? Radno vreme biblioteke je od 7:30, sa korisnicima krećemo tek u 10 časova, dok se dezinfikuje prostor, pripremimo i mi i već u 10 sati mogu da dođu, otvorena biblioteka za sve, a radimo do 14:30. Tako će biti i ove i naredne nedelje, a vidjet ćemo nadalje od situacije. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vam, prijatno. Dakle, čuli ste, od juče ponovo možemo u biblioteku, ali sa maskom i rukavicama. Od 10 sati rade sa korisnicima do 14:30, tako će sigurno biti u naredne dve nedelje, a prema podacima prvi radni dan bibliotekara protekao je sa više od 70 korisnika koji su poštovali mere i što se tiče zaštite i što se tiče distance i maksimum dvoje korisnika mogu biti u isto vreme na pozajemnom odeljenju. Studio.